Kao što ste navikli, srećemo samo prave zvezde sa Balkana, a večeras je sa nama ona najveća, Cvetana Ražnatović-Ceca. Dobrodošli u Beč. Dobroveče, bolje vas našla. Upravo ste završili spektakularni koncert u Beču i navikli smo da vas tradicionalno ovdje gledamo. Koja je vama prva asocijacija na ovaj grad? Pa da vam kažem iskreno, poslovno gledano, od petogodišnjica u piramidi, večera smo i proslavili tu petogodišnjicu sa ogromnom tortom, videli ste i prosto, šta da vam kažem, asocijacija, mene lično, na moje velike koncerte ovde je veliko posećenost publike, tako da mogu da vam kažem da sam jako srećna, puna sam utisaka i uvek dođem rado dođem u Beč, zaista. Mi ćemo se vratno gledati i sledeće godine tradicionalno. Ja se nadam i bit će mi zadovoljstvo. A do tada samo da vas pitam oko vaših hitova, da li to ljubav pravi odnos za biće? Vi nam to sigurno možete reći. Pa da vam kažem nešto, ljubav je kao voda, uvek nađe put. Tako da, sad, da li pravi slabiće? Pa pravi slabiće kada je neuzvraćena, a kada je uzvraćena, pravi od vas džinove. Hvala vam najlepše. Hvala i vam. Puno uspeha dalje, vidimo se do godine. I vama želim puno uspeha. Hvala.